Nekad. Sad. Nekad. Sad. Nekad. Sad. A ovo je Niš sutra. Ne gradimo ove divne objekte samo da bismo ulepšali zemlju, već da bismo obezbedili veće plate i penzije koji bolji život svih ljudi. Jer oni su naš cilj. Ljudi su nam najvažniji. Budućnost je u tvojim rukama. Aleksandar Vučić, Niš sutra.